Velika pobjeda košarkašice Srbije nad Francuskom, iako je dan ranije Srbija već osigurala plasman u četvrtfinale, svakako nije zgoreg da imaju i taj vetar u leđa sa nama. Večeras ovdje u Superdom dvorani, odmah nakon utakmice selektorka košarkašica Srbije Marina Maljković. Marina, pre svega čestitke i na plasmanu u četvrtfinale i na ovako bitnoj velikoj pobjedi nad Francuskom. Kako izgledalo sve kraj terena i šta mislite da je odlučilo ovu utakmicu? Pre svega velike čestitke ovim devojkama i mom timu. Videli ste da sam i mi prišla na kraju utakmice dok su one slavile, što inače ne radim, puštam njih da uživaju u svojoj slavi, ali morala sam i sa celim stručnim štabom i svi da priđemo da pozdravimo zajedno. Pokazale su da definitivno ono što vam pričam od prvog dana, da Srbija ima svetlu budućnost. Ponosna sam na njih danas. Naravno da ćemo da se borimo u četvrtfinalu, tu ne postoji uopšte sumnje, jer da nismo to karaktera ne bi se ni danas borili. Pošto utakmica možda mislite da nije značila, ali za nas je mnogo značila. Zašto? Značila je da pokažemo da je ova generacija, isto kao i slavna prethodna, potpuno spremna da dobija velike utakmice i da igra sa velikim timovima. I da stvarno Srbija treba da isprati ovu decu koju ja treniram. Pokazali ste da ste bili i više nego spremni za ovu grupnu fazu. Šta sada sledi, osim dana odmora? Kako će se sada priprema za četvrtfinale svetskog prvenstva? Za četvrtfinale se uvek isto sprema. Vidjet ćemo ko nam je protivnik. U svakom slučaju to će biti one su mi ispunile juče želju plasmanom u četvrtfinale i ostvarile veliki cilj. Ta deca su nakon 3 meseca onog rada, sad se vraćamo na to, u 8 na svetu. Mislim, da li ste svesni šta je to uopšte? U 8 na svetu i ono stalno. U bilo čemu, budi ti u 8 najboljih na svetu. Tako da, ja im od srca čestitam, opet kažem, ponosna sam na njih. Šta god da one urade u četvrtfinalu, a mi ćemo se bez dileme spremiti da budemo najbolji mogući, ali treba ih rasteretiti i uživati u ovome što su one napravile ovde. Plasmanom u četvrtfinale i pobedom nad izuzetno važnom ekipom Francuske s kojom mi imamo čuvenu istoriju. Da. Pričali smo posle utakmice protiv Japana i te pobede o toj startnoj petorci. To je bila nekako glavna tema i glavni utisak toga. I večera smo videli zanimljivu startnu petorku. Naravno. To sad već nekako recept postaje polako za uspeh. To nije recept, to je potpuno normalno. To je moj tim. Ja samo puštam u igru svakog igrača u mom timu. Koristili smo svih 12 igračica danas. Sve su igrale. Želela sam stvarno da, što sam im i rekla, nije bilo tajni, da probam svaku od njih protiv, da se takmiče i pričali smo i o tome, protiv onih koji imaju mnogo, mnogo više iskustva od nas, s obzirom na kvalitet, opet kažem, Francuske lige, želela sam da probam svaku i svaka im čast. Ima li uopšte rivala koje, eto ne vi, ali srpski navijači mogu da priželjkuju četvrtfinalu, sada su već sve tu ekipe? Ne postoji, sada je to već. Da li je Kina ili je Amerika, mislim. Znate kako? Potpuno, mnogo nemudro s moje strane bi bilo da komentarišem bilo šta tog tipa. Ja ću još jednom samo da se vratim na naš put. Velika pobeda protiv Japana, to je ona ekipa koja je osvojila srebro na olimpijskim igrama u Tokiju. Znate kako, već nas i krive malo da je Japan krenuo na dole od kako su igrali sa nama, od tog poraza protiv nas, što negde tako ispada, što ja sigurno ne želim kao neko koji ima veliki respekt prema Japanu. I kažem, pobeda za četvrtfinale protiv Malija, borba protiv Kanade i protiv Australije od kojih smo izgubili i za kraj u grupi slatka pobeda protiv Francuske uvek. Uvek slatka, da, tako i na evropskom. Uvek slatka, iako ja odmah da se razumemo, mnogo volim Francusku i to svi znaju. Ja volim sve da kažem kako jeste. Ali uvek su bili i dobri dueli između Srbije i Francuske. Apsolutno. Za kraj samo da spomenemo, evo još jednom tokom ovog šampionata, podršku u dvorani koju ste imali, kako se osjećate na terenu? Izvare. Sad ste već navikli, zar ne? Izvaredno. Prvo imamo celu Krajišnik porodicu, ovde ih je negde između 10 i 160 koji dolaze, njena cela porodica u Australiji, tako da oni su nam tu non stop podrška, stvarno ne znam koliko ih ima. A onda i svi ovi ljudi divni i ambasada, ma mislim prelepo igrati u Australiji u tom smislu, znači svi naši sportisti
ako ne igraju u Srbiji, mogu da igraju u Australiji, da imaju, pa znamo, i po Noletu i po svemu.